Dragi, daj mi čestom taj tablet, samo da vidim na što stavim. Posle toga. Poštovana deco, i naš festival je posvećen njima, onima koji sanjaju snove očima izvan svakog zla, jer od njih sve počinje i sa njima se kreće u život. Deči svet slavi život i zato je ovaj festival podrška ostvarivanju cilja povećanja nataliteta i doprinos demografskoj strategiji. Posvećen je najuzvišenijem činu čovečanstva, rađanju. I ne samo rađanju, već i detinjstvu i svim elementima života koji prate rast i razvoj deteta. Projekat festivala, podržan je od strane gradske uprave, u vezi lokalnog plana akcije za decu 2019. godine. Ove godine festival je imao nekoliko aktivnosti. Radionica ekologija tela odrastanje bez nasilja u Centru za stručno usavršavanje uz učešće eminentnih stručnih lica, akademika, profesora, nutricionista, stručnjaka iz vrtića, lekara. Takođe, bilo je reči na tribini o porodici, porastu nataliteta, o zdravlju dece, roditeljstvu i moralnoj obavezi mladih, takođe stručnih lica iz ovih oblasti uz učešće predstavnika eparhije Kruševačke. A danas prepodne u Centru za trudnice, porodilje i njihove partnere Moja Roda, koju vodi gospođa Ana Antonijević, održana je tribina i muzičko-poetski triptih kao najava večerašnje završnice Roda Festa. Pre nego što predstavim večerašnje zvanice, potrebno je napomenuti da se festival održava pod blagoslovom episkopa Kruševačkog gospodina doktora Davida Perovića i pod pokroviteljstvom grada Kruševca, a medijski sponsor je radio-televizija Kruševac. Pripala mi je čast da predstavim večerašnje zvanice. Zamenicu gradonačelnice Vesnu Lazarević. Načelnika gradske uprave Ivana Anđelića. Načelnika školske uprave Zorana Askovića. A sada će vam se zamenica gradonačelnice Vesna Lazarević obratiti i otvoriti ovaj festival. Izvolite. E pa, poštovana deco, dragi roditelji, pošto se nalazim između dva porodilišta, želim vam dobroveče. I ovde sam u ime grada da pozdravim ovaj projekat, da pozdravim ovu ideju Roda festivala koja se realizuje uz pomoć Udruženja Zvonik, uz pomoć Pečarske ustanove Nata Veljković, pod pokroviteljstvom grada gde smo simbolično izdvojili jednu sumu novca da bi se festival realizovao. Ovde smo jednim predivnim povodom sa zajedničkom idejom, sa zajedničkom temom da nas bude što više. Zato što su deca najveći kapital našeg društva i najveće bogatstvo naše zajednice. Grad Kruševac u okviru svojih programskih aktivnosti i u okviru svojih izdvajanja iz budžeta ove godine je finansirao 43,6 miliona dinara za populacionu politiku, a u fazi su realizacije još 4 projekta uz pomoć Ministarstva za prosvetu, nauku i tehnološki razvoj, uz pomoć Kancelariju za Ministarstvo bez portfelja za demografsku i populacionu politiku,
Takođe imamo i učešće grada, 75 miliona je izdvojeno da bi se dogradila dva vrtića, da bi se ostvarila energetska efikasnost u još dva vrtića, da bi smo dobili dva autobusa, da bi smo stvorili jednake uslove mališarima kako na selu, kako i u gradu, da bi smo edukovali našu populaciju da žive zdravo, da se rađaju i da nas bude što više. Želim vam prijatno večer. Organizatori festivala su Vagdala za decu iz Kruševca, Udruženje žena Zvonik i predškolska ustanova Nata Veljković iz Kruševca. Evo kako je zapisao episkop kruševački gospodin dr. David Perović. Bio svet mali ili veliki, bogat ili siromašan, nejak ili moćan, zemaljski ili zvezdan i nebeski, svet živih ili mrtvih, najzad živih bića ili tehnoloških nauka, ključ za njegovo postojanje i razumevanje, prihvatanje i upravljanje njime drže deca i oni koji su kao deca. A nad svom decom, a i sa svom decom zajedno, gospodari i vlada, Bogo dete i Bogo čovek, Gospod Isus Hristos, koji voli decu, a i deca vole njega. Ovo je bila reč episkopa iz časopisa za decu Pravoslavne partije Kruševačke, Bogomladenac, 13. septembarsko izdanje 2019. godine. Svaka država ima himnu, grad, svečanu pesmu, škole, tako i naša manifestacija Roda Fest ima svoju himnu sa kojom ćemo otvoriti večerašnji program. Himnu Zašto roda nebom hoda, izvešće Dečji hor Kulturnog centra Kruševac. Za ovaj predivan hor i dirigenta i korepetitora gospođu Violetu Jovanovsku, molim jedan veliki aplauz. Evo nekoliko reči o horu. Dečji hor Kulturnog centra Kruševac je za nepune dve godine od osnivanja sa dirigentom, muzičkim pedagogom Violetom Jovanovskom, osvojio 2018. godine drugo, a već 2019. godine prvo mesto na republičkom takmičenju horova u Ruskom domu u Beogradu. Kao hor bili su osnova i podrška mladim solistima na drugom festivalu muzike za decu Rasinskog okruga, koji je održan 5. oktobra ove godine u ovom istom prostoru. Evo prilike i da se sami uverite u njihovu muzičku vrednost. Čućemo himnu Zašto roda nebom hoda, kompozitora Srđana Siđe Živkovića i tekstopisca Mome Dragićevića. Kruševac, dirigentu Violeti Jovanovskoj. O njima će se u budućnosti još nadaleko čuti.
Preci su nam u amanet ostavili da čuvamo rode i da nijedna beba iz Srbije ne ode. Desetine hiljada dečaka i devojčica u današnjoj Srbiji čeka svoju rodu. Srbijo, deca ti se rađala. Kliči iz belog grla pesnik Ljubivoje Ršumović i celo zvezdemo jato srpskih pesnika. Pomažu rodi da poleti. Govore joj najlepše reč. Svetonosne, medonosne, slasne i strasne. Zlatonosne, ljubonosne, ali nežno uvijene u anđelske pelene. Samo da poleti. Večerašnji naš dravičar je Veljko Radisavljević, koji će nam kazivati zdravicu srpskom narodu Ljubivoja Ršumovića. Izvoli. Narode, neka ti zdravica ova budu mesto blagoslova. Što god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima bolova, već kćeri i sinovi. Nije silan ko ima pušaka, već kolevki. I kada žeo, i kada mleo, i kada crnu sudbinu kleo, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek ne bude plača, osim dečaka. I kada učio, i kada se mučio, i kada svetu tajnu dokučio, deca ti se rađala. I kada ljubio, i kada obrubio, i kada glavu s ramena gubio, deca ti se rađala. Jaki nek se svađaju, silni nagađaju, a tebi nek se rađaju. I kada kadio, i voće sadio, i kada se ljutio i bogoradio, deca ti se rađala. A da će Bog da rodi zob i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada sveca slavio, i kada školu pravio, i kada se u čudu čudom bavio, deca ti se rađala. Amin. Zna se da od beba sve počinje i sa njima se kreće u život. Deči svet slavi život. Pa da vidimo taj deči svet u slikama iz vrtića Vuk Karadžić, ustanove Nata Veljković. Deca roda Razonoda u potpisu vaspitačice Ivane Odović i pokretne igre kada se rodi dete Novke Sinadinović. Izvolite na Видишь? А мне это...
Čovjek je srećan od glave do pete, kada se rodi beba. Čovjek je srećan od sebe do neba, kada se rodi beba. Čovjek je srećan od sebe do neba, polja su cvetna, šume su zelene, ali su najljepše bele pelene. Polja su cvetna, šume su zelene, ali su najljepše bele pelene. Polja su cvetna, šume su zelene, ali su najljepše bele. Thank you.
ništa. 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 Dečje snove, uputi im blagoslove, osvetljavaj mirom staze i rasplići sve bogaze. Hvala Bože što sam baka, jer to sanja žena svaka. Žarko želim i ne krijem, još unuku da dobijem. Hvala Oliveri, ali moram reći i to da je Olivera pesnikinja koja muzikom prolazi kroz plavi svet snohvata. Notnom mrežom hvata snove koji postaju čujni kada se dostigne jedinstvo muzike i stihova u kojima jedno drugo podržavaju. Čujmo pesmu Želim sestru i bratu koju je komponovala Olivera Cvetić, a stihove napisala Kostička Kušić u izvođenju solisti iz Trstenika Ivone Godinović i Nikole Maksića. Mlade soliste pratit će plesna grupa La Luna iz Kruševca, čiji je koreograf profesorka Lidija Vukašinović. Da.
Nećemo se vraćati, kopilot, savu, besu, spremite padobran i šaljite stjuardesu. Izvinite, ja sam kriva, oglasi se roda, ne žurite, prva slećem sa vazdušnog broda. S prtljagom je sve u redu, neka više reči, nervozna je samo beba, zato glasno kveči. Oprosti mi, bebo mila, što sam te zaboravila, u paničnom sam stresu, a odliću te na pravu adresu. Živeli! Istovremeno koristim priliku da predstavim još jednog pesnika iz Komšiluka, tačnije iz Grabovca, kraj Trstenika.
rođen u Grabovcu, uči osnovnu školu u Grabovcu, otišao u Sret, postao književnik, dramski pisac i reditelj. Vratio se svom zavičaju i tu dela. Ugledni srpski pisac i do sada najpoznatiji đak ove škole. Uskoro će dobiti i svoj fotoportret koji će krasiti jednu od učionica pomenute škole u Grabovcu. Za hvalu i divljenje. Miloš Milošević Šika, prepoznatiji po šeširu kao zaštitnom znaku. Čućemo stihove pesme Oda majčino mleku. Miloš Milošević Šika, izvolite. Zdravo, drugari i matori i stari, i vi najmlađi. Ajde prvo tu Oda majčinom mleku, pošto je to prvo dečije, prva dečija hrana, tako. Ne bi tele poraslo u kravu koje mirno pored reke pase, da ga majka ne zadoji mlekom, onim belim, i to prve klase. Ne bi prase poraslo u svinju, i u mesa koje si ti peko, da mu majka po šuncu i inju nije dala da podoji mleko. Ne bi jare izaslu u kozu, reku kozu što se brstu vije, nikad nije okusilo bozu, a redovno plipi mleko kozije. Ne bi mače stasalo u mačku ili mačka što ide po krovu, da nam mleko ne udari tačku svakog dana po porciju novu. Ne bi kuca porasla u kučka i lajala kao pseći deka, da redovno baš u vreme ručka nije pila po porciju mleka. Ne bi jagnje blejalo ko ovan i poslalo jednog dana tata, da mu majka ovca nije na dan darivala vime belog zlata. Da vas mama ne zadoji mlekom, kako tebe, tako tvoju seku, ne bi danas bili to što jeste i slušali moju odu mleku. Posle kad se narukate mleka, ide u spavanka. Ali te u spavanke nisu baš, posebno kad deca malo starija kao vi što ste, nisu baš uspešne. Uzaludno spavanka. Spavaj, spavaj, čedo moje, ko što spava mrav ili ptica, na tebe u tvojoj mami već počinje sapunica. Spavaj, spavaj, tati sine, kao zeka srna mala, za pol sata počinje mi derbi večitih rivala. Spavaj, spavaj, mali braco, da porasteš ko ja dasa, ja sad moram da pogledam filmić strave i užasa. Spavaj, spavaj, blago seki, sanak li ti jako prija, sa ekrana već misija, nova modna emisija. Spavaj, spavaj, e baš neću, jer ja sam ljudsko biće koje hoće na TV-u da gleda crtiće. Hvala. Hvala gospodinu Miloševiću, a sada ćemo čuti narodnu pesmu Stari McDonald, koju će nam odsvirati na flauti Hana Ilić, učenica prve godine muzičke škole u klasi profesorke Miljane Savić. Čujmo Hanu Ilić. Thank you.
Zastave su obeležja svake zemlje. Zastave se viore na jarbolima ispred grada Ujedinjenih nacija u Njujorku. Mogu i ispred neke važne institucije u zemlji. Ali ima jedna zastava sveta koja se za viori na kući kada se dete rodi. Zastava malena, detina je bela, pelena. Pesmu Pelena i zastava prvog reda izvodi Ivone Glutinović iz Trstenika. Muziku je komponovala Olivera Cvetić, a tekstopisac je Rusomir Arsić i Niša. Izvoli, Ivone. U porodilištu bebe poređaju
U porodilištu babice poređuju bebe kao bele vekne, jedne pored druge. Posle ih kupaju, a one liče na male delfine. Umorne od praćkanja u naručju pospano vir. Možeš misliti, budući operski pevači koji će se takmičiti ko jače i lepše plače. Baš je dobro roditi se, u to sumnje nema. Dok smo mali, dobri ili loši, najlepše je biti na noši. Što se tu uživa i gubuče. Sećam se, kao da je bilo juče, putuje, pevam, letim i kličem, a sa noše nigde ne miče. Moram vam reći, baš je dobro roditi se, to nema sumnje. Dok smo mali, ili dobri ili loši, najlepše biti na noši. Kad sam sa maminom došao sveta, dobrodošlicu mi poželjala neka teta. Stala guzu da mi bije, guzu da znate kako boli. Zamislite, još se smeje što smo guza i ja goli. Zar od mame iko smije da po guzi mene bije? I molim vas, gde to piše? Da se od tog leče. Diše! Babice, kažu zovu, a od moje mame mlađa. Kad već voli da se bije, neka sebi bebu rađa. Nema kraja mojoj sreći, sve je kako treba. Ja sam, tako reći, original beba. Od svega što duša ište, klonula mi glava. Spava sam po rodilište, ceo svet, svet spava. Lako imam. Bio je ovo glumac, Dragoslav Branković iz Leskovca, sa svojom bebećom istovrešću zanimljivom za decu i za odrasle. Pozdravimo ga još jednom. Poštovana deca, dragi prijatelji, želim vas pozdraviti od organizatora Bagdana za decu, Ustava Marta Rejković i odruženja Zvonik, da mi je drago što ste u velikom broju došli na ovaj peti festival koji će, nadam se, dalje trajati uz vašu pažnju, uz vašu pozornost. Ja ću sad reći, pošto su, kad su u pitanju deca, tu su i mame, ja ću reći jednu pesmu, jednu slatku pesmu o mamu, znači čarnice. Kad mama mesi kolače, cela kuća miriše. Brat i ja se takmičimo, ko će da smaže više. Samo vi, decu, jedite, imaći za sutra. Stajaću pored šporeta od večeri do jedna. I svi drugari sa ćoška, za trenutak se stvore, sa dokuscima pomažu da rekord odvoje. Mamina poslastičarnica, nikad se ne zatvara, ključ je u njenom srcu i slatku. Žao da ste, dragi moji, mene zovu Čika Siđa, posao mi je sada dela nekada je bila riđa.
izvinite neka greška u pitanju, Srđan Živković Siđa iz Prokuplja, glumac, pevač, kompozitor i reditelj. Izvolite. Evo ja najpre da se predstavim, jel tako? Bravo da ste, dragi moji, mene zovu Čika Siđa, brada mi je malo seda, a nekad je bila riča. I na ovoj ludoj glavi veše mnogo više kose. Sad se dlake proredile, o sramote, sramote šešir nosi, gde nije šešir? Pa tu ja svi narode, ali mi vidio neko šešir. Da mi upravo neko šešir? O, gde nije šešir? Gde nije šešir? Jao, evo ga. Jel ovako treba? A ovako? Nije baš nešto, prvo da ga povećamo, jel da? Duvajte malo i. Ampak kad dobro, ciri mir bi, neka ovaj šešir bude veliki, da? Jesi, sad je veliki. Sad imam šešir i sad mogu da se predstavim. Zdravo da ste, dragi moji, da je dočeka Siđa, brada mi malo seda, a neka ni bila riđa. I na ovoj ludoj glavi, veće mnogo više kose, sad se dlake proredile od sramote, šešir. Nadimak je bio kraći dok su tekle dečije zore, puno čika dodaše nikad videše moje kugore. Ono Siđa ostalo još od trećeg moga leta, pa zar nijedan prost suglasnik u razvoju da mi smeta? Patuljasti narode, taj prost suglasnik je bio slovo R. Ja kad sam bio mali nisam znao da kažem slovo R. I onda ovi matorci, ovakvi matorci iz prvog reda, kažu meni, nemoj si dete, kaži Srđa. Siđa. Kaži Srđa! Siđa! Kaži Srđa! Siđa! I eto tako, to je kao što mi to ostalo do današnjih dana. Vi koliko vidim, vi ste svi ovde veliki i vi znate da kažete slovo R. Nije baš tiho! Ovo nije dobro! A još jednom da čuje slovo R? Ne, ovo zaista nije dobro. Da bi si slovo R pravilno kazao, mora da ga čuje ceo Kruševac. Aj sad! Pa to je dobro slovo R. Odlično. Eto, ljudi, patuljasti narode, mi smo se upoznali. Ja sam vam se predstavio i svojom poezijom. I šta mi je ostalo? A da, ja sam dodao jedan instrument, ako nemate ništa protiv, da vam odsviram jednu pesmu. To sam jednu trulu, malu trulu. Evo je trula, evo je trula. Evo je trula i sad će Čika Siđa da vam odsvira nešto na truli. Na rukavu, ma,
malog Marka. Vise neke čudne niti, pa se pitam ko je mogo tako loše džemper šiti. Aj, premislim, to je moda. Ljudi danas svašta kroje. Na dečaku jednom vide džemper skrojen bar za troje. A mislim, to je šala. I pletilje smisle svašta repove na kapi pletu. Odlično im radi mašta. Al, kad Marko diže ruku, nos mu curi, teško diše, shvatih šta su one niti. On rukavom sline brišće. Tako je bio taj Marko koga sam ja poznao. A patuljasti narode, ja vam predlažem da možda, pošto verujem, ovo je festival beba i verujem da su zaista deca ukras sveta. Možda da svi zajedno otpevamo Deca su ukras sveta. Ima sveta i planete, gde ne može stići dete, jer sve već je staze vode, kolike do slobode. Ima sveta i planete, gde ne može stići dete, jer sve već je staze vode, kolike do slobode. Sveće je ukras vaše, a vi? Sveće je ukras sveta, a ne da puna mašte. Sveće je ukras vaše, lepir je ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Lepe pesme, tiše trajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu nek se roste, odigre do slobode. Lepe pesme, tiše trajne, sve ljubavi dečje sjajne, da li možda još neko želi? Nek se rode, odigre do slobode. Sveće je ukras vaše, lepir je ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Sveće je ukras vaše, lepir je ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. A deca puna mašte, deca su ukras sveta. E pa hvala vam, patuljasti narode, hvala i mojim pomoćnicama. Ćao! Stihove, glumu i muziku i nadamo se da ćemo ga uskoro ponovo videti u Kruševcu. A sada nastavljamo u brzom ritmu i polako se bližimo kraju. A kao šlag na torti roda festivala, deca, vaspitači i roditelji vrtića Neven, grupa Pečurka, sa muzičkom tačkom Boogie Boogie. Uživat ćete uz Boogie Boogie! Thank you.
Ostanite zdravi i